Kako vi kao dugogodišnji radnik u tekstilu ocenjujete ovu inicijativu Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Pirot? Ova inicijativa na visokom nivou, zahvaljujući samostalno obrazovnoj organizaciji IAGIA iz Novog Sada i našem zavodu za zapošljavanje, ostvarili smo kontakt i zahvaljujući njima dobili smo polaznike sa kojima sam ja veoma zadovoljna. Najpre smo izvršili obuku sa njima u smenost njihovu uputili u proizvodnju, zatim smo im pokazali kako se radi sa u proizvodnji, upozorili smo ih o zaštiti na radu i usmerili tamo gde oni moraju i trebaju biti. Odnosno, da je njihov poziv, da li su zainteresovani, njihov poziv iziskuje da dalje oni mogu da se doškolavaju, otvore svoje samostalne organizacije i rade u njima. Koliko sam vas razumio, dakle, oni su uključeni u proces proizvodnje ovde? Da, oni su direktno uključeni u proces proizvodnje. Svako ima svoju operaciju i nedeljno menjamo njima operaciju s obzirom na sposobnost, koliko im je sposobnost, tako ih upućujemo u naredne i nove operacije. I sve to pod budnim okom vašim, ali i vaših brigadira? Da, pod budnim okom mojih brigadira i mojim nadzorom.